Jel da? Pa sad... Naročito u tom donjem delu. Samo u donjem delu, vidi, da. Blazer mora da ima uske rukave i preporučujem svim gledateljkama da na svim svojim blazerima suze rukave tako da im prate liniju, naročito ovi što su bez naramenica kao što se godinama unazad nose. I treba lepo da ih ustruče tako da imaju strogu formu. Kada je ova vrsta blazera? Naravno, kada su oni geometrijski, onda je to druga priča. Naravno. Ostaje. Čekaj, pitam žiri. Pa reci ti jednom, slobodno. To se mene tiče, ostaje, ja ovo privatno volim. Ostaje onda. Pa šta, nisi sad za ostaje, ali sve jedno. A kako si to rekao? Da bi bio ja to sad kao... Ne, ovaj, to da se malo suzi, čini mi se. A inače, okej, okay, ti lagani blazeri su nešto što, koliko sam shvatio, je blisko onome što si nam pokazala, pa verujem da znaš da ih uklopiš. Da. Poslušat ćemo. Znači, ostaje. Ostaje, to je najbitnije, da. Evo je haljinica koju smo imali prilike da vidimo kad nam je Ivana pokazivala garderobu iz ormara. Si, cile, si. Rese su ovaj stvarno u trendu i verujem da ti lepo stoje, samo pazi sa modnim detaljima. Možda ne nosi crne naušnice. Znači, nemoj je voditi pod kako reče ono. Ne, monoton. Monoton. Nije monotona. Da. Ovo nije monotona, znači zapisati. Dobre, nije monotona haljina. Tačno. A nisam ja slučajno citirala lepu Brenu na početku. Da, to cile to. Ne, dobre. To Miki, to si cile si. Jeste, da. Dobro, ja malo tako pa pobrkam. Učila si dve knjige, da. Marina, mnogo si mlada. Da, to je to. Kažite mi, ostaje, jel? Ostaje. Igore, pa sve i da kažeš ne ostaje. Ne, da, ja sam već rekao da samo ne treba da je smatra... Jeste, uzmi dve. Za monoton. Za monoton. Samo mi kaže, mi smo bacili tvoj samo jedan džemper. Da. E sad, mora sve drugo, jel? Znači sad ovo sve četiri se zajedno u korci. Ja bi se odmah izjasnila protiv te džins jakne. Je to, da. Da, da, da. Preširoke, neuobličene, mekan je džins, možemo da je bacimo. Dobro, svi? Zagledena u vremenskoj mašini. Bacite. Bacite nekada više puta. Na reciklažu. Dobra, ova roza košuljica. Meni te roza, ja ne znam šta je to. Znači, jer je to nekako dugač, to je kao neka tunika, jel da? Tako, i tu ide... I to nosiš, voliš da nosiš, to kako to stoji? Da, i taj kajiš, molim te. Znaš kako, malobrojnim osobama taj kajiš na struku dobro stoji. Obično svako ima neki stomačić koji dolazi do izražaja kada se taj tanki kajiš tu stavi, a onda ta bluza nije ni široka, ni uska i ne govori ništa. Dakle, u kantu. Kant. A, Kaća? Ajde, složit ću se. Hvala. Kanta. Ali dopada ti se. Da. Pa ne znam kako stoji. Baj. Ali zato ta bela sa plavim jako lepa i mislim da za tvoj posao dobro dođe. Da, i za posao i poslovne prilike. Pa čak i u kombinaciji sa tom sivom uskom suknjom, koja ukoliko nedovoljno prati dole ovaj tok tvojih butina ka kolenjima, onda je malo suzi. Ne, prati, to je... Ja inače imam široke bokove, tako da me prati. Ja bi zadržala oba ta predmeta. Imamo plan sa širokim suknjama. Znači, nek to svim suknjama, kada kažemo da se suzane su već uske, tako da nema razloga više da to govorimo, nek ostane. To da, to je okej za mene. I Kaća, isto. Da, odlično. Dobro, ja ću da bacim ova dva komada u kantu. Da kažem također devojkama da lagano mogu da krenu backstage da se presvuku, zato što je sad došao na red prilog o šopingu. Dakle, kako su se devojke provele u šopingu? 50.000 dinara je svaka dobila i jedan zadatak. Odlazak na crveni tepih. Pa da vidimo kakve su to glamurozne haljine one izabrale. Vidimo se uskoro. 4, 3, 4, 4, 4, 5, 6, 4, 7, 4, 8, 4, 9, 50. Dobila sam 500 eura za odabranu kombinaciju izlaska na crveni tepih. S obzirom da mnoge poznate ličnosti troše mnogo, mnogo više novca za ovu priliku, daću sve od sebe da odgovorim najbolje što mogu za ovu temu. Meni bi trebala neka glamurozna haljina, da ne bude suviše jednostavna, a opet da bude jako, jako neefektna. Ovo mi deluje kao mesto gde možemo da nađemo nešto za tu priliku. Hajde, vidimo što ima unutra. Na crvenom tepihu ne zamišljam sebe u nekoj crnoj haljini koja je već viđena. Želim da to bude neka boja rozikasta, krem, neka vesela boja koja će istaći boju moje kose, moj ten i koja će mi lepo stajati u odnosu na crveni tepih.
haljina je jako lepa. Lepo mi stoji. Od njih morala neke dobre, dobre cipele koje će da istaknu. Što se tiče marame, nju mogu i da skinem. Sve u svemu, lepa je. Ovo je jako zanimljivo. Volela bih da ih probam da vidim kako mi stoji. Mislim da može da prođe za crveni tepih, ali vidjet ću kako stoji to na meni. Što se tiče ove haljine, mislim da nije baš dovoljno glamurozna, onako kako ja želim. Ali proći ću još po tržnom centru da vidimo šta ima. To je ta haljina, mislim, moram da probam obe, ali ova me je toliko oduševila. Sviđa mi se više, želim nju prvo da probam, ali vidjet ćemo kako mi, koja bude lepša stajala. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Evako, ja sam došla da izaberem jednu haljinu koja mora da bude glamurozna, takav je moj zadatak, crveni tepih. Pa, ako možete da mi predložite neke, a ja ću već izabrati koja mi se sviđa. Mnogo mi se sviđa kako mi stoji ova haljina. Dopada mi se ovaj crni detalj ovde kod grudi. Ističe moj vrat i moje lice. Uz ovu haljinu bih kupila neke crne salonke koje će upotpuniti ovu kombinaciju. Ovu haljinu mogu nositi u mnogim drugim prilikama, recimo i za izlazak i recimo na neko krštenje, svadbu. Mnogo se prijatno osjećam u njoj, ali želela bih da probam i ovu drugu, pa da vidim u kojoj se osjećam ekskluzivnije, elegantnije i zavodljivije. Wow! Da, da, ova mi se jako sviđa. Divna je. Uz neke dobre cipele. To je i vaš broj, ja mislim. Odlično, probaš i nju. Super. All my waist through my hair. Think about it when you touch me there. Mislim da je ova haljina pun pogodak. Prelepo mi stoji, prati liniju tela. Dopada mi se ovaj detalj ovde ispod grudi. Planiram da podignem kosu za izlazak na crveni tepih i od nakita želim da imam jedne efektne viseće sa kristalima minđuše, bez narukvica, bez ogrlice, mislim da je to sve suvišno. Želim da nađem neke lepe sandale i neku pismo torbu. U njoj dovoljno da bude velika, da mi stane karmin, mobilni, eventualno neki novac. Mislim da je to pun pogodak. Šta vi mislite? Koja je cena ovih? Ona je 40.000. 40.000. Ako kupim ovu haljinu, ne mogu da kupim ni cipele, ni torbu, ni minđuš, ni ništa. S obzirom da je ova haljina stvarno prelepa za crveni tepih i divno mi stoji, ja ipak neću koristiti više, pretpostavljam, pošto je ovako glam, pa ćemo vidjeti ona crvena haljina da li možda bolje. Think about it when you touch me there. Ove sandale su efektne za neki izlazak, ali nikako ne idu uz ovu kombinaciju. Neće mi se slagati. Ali ove su stvarno divne i elegantne su. Slagaće mi se zbog ovog detalja ovde. Probaću njih. Ali ni ove nisu loše. Dosta su efektne, imaju ove kajšiće. Probaću ove pa ću vidjeti koja mi se više slaže uz ovu haljinu. Ova haljina je fenomenalna. Što se tiče ovih cipela, ne dolaze u obzir, ali su mi dobro poslužile da mi istaknu moju liniju. Sviđa mi se jako haljina, jer je mogu koristiti posle emisije, a opet je glamurozna, nekako ostavlja utisak kada se pojavim u njoj. Koliko je ona? 30.000. 30.000. Ovu haljinu uzimam definitivno. Ne želim 30.000 jer je prelepa i samo bih vas zamolila, pošto vidim da imate i sandale, neke dobre, opet lepe, recimo crne, srebrne, zlatne neću nikako. Mislim da je to to. Savršeno mi odgovaraju, ali moram da pitam koliko koštaju. Haljina je 20.000, a cipele su 18.000. Dosta je to skupo, ali
mislim da vredi tih para i mislim da ću nositi u još nekim prilikama. Kupit ću ih, mnogo mi se dopadaju i slažu mi se za ovu kombinaciju crveni tepih. Fantastične. Možda bi ove moglo da prođu. Jednostavne su, sviđaju mi se ove mašnice. Opet, mislim da će na nozi mnogo bolje stajati, pa hajde probamo. Ove sandale su super. Lepo mi stoje. Koja je cena njih? 10.000. Uklapa se u moj budžet. Stoga ću uzeti i njih. Pa pošto su mi sandale onda srebrne, treba bi mi neka torbica i neke, recimo, minjušice ili narukvice. Odabrala sam ovu torbicu uz cijelu ovu kombinaciju jer se slaže uz sandale. Volim kada mi se slažu torbe i cipele i ona će ući u cijelu ovu kombinaciju. Preostaje mi još da nađem neke lepe efektne minjuše. Potražit ću ih ovdje. Da, super su. Uzimam ove minđuše, koja je njihova cena? One su vam 5.000. To su te minđuše. Ovo je moj kompletan styling za crveni tepih. Osjećam se stvarno fantastično, zavodljivo, elegantno. Mislim da će na crvenom tepihu sve oči biti uprte u mene. Ovu haljinu ću moći da nosim sigurno još nekoj prilici. Cijela ova moja kombinacija košta 49.500. Ostaje mi samo 500 dinara, ne mogu više ništa da kupim za te pare. To je to, ja sam svoj shopping završila i mislim da ću pobediti. Imam sandale, haljinu prelepu, torbicu i minjuše. Sve to 50.000 dinara, ali ne želim sebi ništa više nisam kupila, ali kupit ću kada pobedim.